Ne znam, što bi Wendy rekla, neki ljudi nikada neće shvatiti da su potpuno nebitni. Javila sam se fanovima. Ćao, fanovi. Ćao. Dobrodošli Slonsi Pictures. Hvala, bolje vas našao. Danas ćeš reagovati na najgledanije spotove, muzičke spotove iz 2019. godine. Na tebi je da mi kažeš izvođača i naziv pesme, ukoliko znaš. Pablo! Idemo, bre. Ariana Grande. Čuću refren pa ću. Ariana Grande. A dobro, ovo je Ariana Grande, Seven Rings. Lashes and diamonds, ATM machines. Write myself all of my favorite things. Aha, dobro, ovo je Ariana Grande. Ariana Grande, Seven Rings. Dobro, jezde se ova mala izoperisala, ali... Ali nemoj ponovim šta je radila. Ovo je hičina, znam da to mladi vole. Lepa kuhinja. Istrava je ovaj album. Obožavam ovo. Mogu kažem odmah. Sam Ariana Grande, Seven Rings. God is a woman. Aha, break up with your girlfriend, I'm bored. Jo, je li ovo neka provokacija što si počeo uopšte od Ariane Grande? Prazno mi u glavi. Ne znam kako se zove pesma, ali mislim da je ovo Ariana Grande 99,9% siguran. Dikcija joj se značajno popravila od početka karijere, svaka čast na tome. Ne znam, imam neki respekt prema njoj zato što je tako kao, što dobro peva i što je od malena u tome, ali kažem, nije ono my cup of tea. Da, znam, ona se nešto overdozirala na nekom koncertu ili tako nešto. Mislim, znam te tako stvari, ali sad kad si mi rekao Ariana Grande, znam da je Ariana Grande, ali za 6 života se ne bi setila da je. Nije se overdozirala na koncertu. Ali imala je nešto. Imala je bombaški napad na koncertu, gde je poginulo 35 ljudi. Overdozirala. Bombaški napad. Pa vidi sad, šta je radiš, mislim. Breaking news. I have no idea what this is. Da, ovo sam roko na poslu svaki dan. Old Town Road. Lil Nas X. Old Town Road. Kao novonastali revamp Maje Berovića, toliko mi nije jasno. Znaš ono kad znaš pesmu, a ne znaš pesmu? A ja DJ. Hotel Road or something like that, no? Nemam pojma. Trenutno nemam pojma šta je ovo. Ne znam da li mi se sviđa ili mi se ne sviđa sa Cyrusom i Malim. Baka je spavala kad te ovo pravilo. Ovo je najgledanije. Ana, šta radiš kod kuće? Cool pesma, zabavna mi je, ima jako dobar refren, melodična je, spot mi isto. Cool je zvuk i dobro peva ovaj tip. Ja volim sve što ima primese countrya. Ne bih uopšte slušao ovu pesmu da nije Billy Ray Cyrus. Da, sad htjela sam kažem da to njen tata, da, to njega sam prepoznala. Pa to je ta generacija. Šta, oni kad smatraju se kao najvećim hitom u poslednje vreme, nešto. U poslednje vreme, ako sam vidio na Billboardovoj listi, da on roka već nedeljama konstantno sve na prvom mestu. Svrgnuo je i Mariah Carey rekord iz 90. neke godine. I šta misliš o tome da je ova pesma, pa, možemo kažem, najveća u istoriji muzike? A, jeste sad. Sramota. Sramota posle toliko dobre muzike, sramota. Ne kažem da ovo sranje, ali sramota. Ajmo dalje. Sad se iznervirala. Tražim ove sandale svuda, samo pink. Pojma nemam ko je ovo. Iskreno. I ovo mi se ne sviđa. Rosalija. Bože, kako ja nju volim. Jo, Rosalija. Rosalija, sunce moje. Aha, Rosalija, znam nju. Ako se neko uskoro ne pojavi poznatiji, ovo nisam čuo. A, Rosalija. Sad znam ko je. Ovo je Rosalija. Pitbull. Čula sam za Rosalija od koleginice što će ti gostovati iz nekog vloga. Ne znam kako se zove pesma, znam da peva Rosalija, čuo sam za to ima i rekla je. Dosta mi je fake, elementi Gangnam Style-a, elementi malo Ariane Grande, pokuša da se više stilova ubaci u jedan, malo avioni, kamioni. Pazi, ovaj fazon ne volim, ali znam da ima neke stvari, ima ono sa Jeff Blackom što je dobro.
Ne mogu da kažem da sam se zaljubio, ali mi je jako simpatična. Nisam se zaljubio. Šta misliš o tome da latino muzika, eto, prošlo je ne znam koliko godina od Despacita i svih onih hitova, i dalje su tu u vrhu pregleda? Pa mislim, oni su to neverovatno govorno područje, imaju toliko ljudi koji to žele da slušaju i znam još odavno, još kad je Nelly Furtado snimila na španskom, gde je nešto njoj to bilo valjda prodavanije nego oni njeni mega hitovi, tako da znam da je to neka formula za uspeh. Slušam njih, zato što ih iole razumem, ali mi ni to nije bitno, ako imaju dobre melodije. Recimo, mi imaju mnogo bolje melodije nego Nemci i Francuzi. Samo da vi ne slušate Nemce i Francuze. Bože, daj da je znam odmah, molim te. Već mi se čini da ne znam. Ovo dvoje. Aj, prikaži se, bre. Ja sam malo romantik, pa volim ove stvari. Senjorita. Aha, senjorita, da. Senjorita Camila i Sean. Sve znam. Znam da je senjorita, nego mi se sviđa pesma. Senjorita se zove pesma. Senjorita, ova bre. Camila Cabello. I još neki lik koji ne znam ko je, bukvalno. A on je onaj Jonas Brothers ili tako neki fazon. Jel ovo onaj što peva, onaj da. Vidiš, nisam imala pojma da Shawn Mendes izgleda ovako. Dosadno, do zla Boga. Do zla Boga dosadno. To je bio Shawn Mendes. Pa eto, dobro. I Camila Cabello. Ko? Pesma se zove. Jao, jeste ova Camila, ona se sad tamo fura. A sa njim, jel? Tako je. Da, oni su veci, pa čitala sam o tome, vidiš, znam i ja po nešto. Nisam baš toliki duduk. Šta misliš o tome, generalno, da ljudi kad izbaci pesmu, film ili šta god, par neki, i onda se krene taj neki PR, kao njih dvoje su stvarno u vezi, možda jesu, možda nisu, možda je lažan PR. Ne znam, više ja to nisam znala, šta još zanimljivo imaš da mi kažeš? Ne znam, što bi Wendy rekla, neki ljudi nikada neće shvatiti da su potpuno nebitni. Pa iskreno ja mislim da bi ova pesma bila broj 1 i bez toga. Mislim, ja se nikad nisam služila takvim trikovima, ali svakako ta cijela fama oko dvoje poznatih, lepih, mladih, to svakako pojačava cijel taj hype oko stvari u svakom slučaju. Mislim, koga briga, super je pesmica. Pa ne znam, ne zanima me. Mislim, to mi je kao da me pitaš da li neko snima pornić radi popularnosti, neki se jebu ljudi, nek rade šta hoće. Kad mogu da krenem, možete ovo da pokidam odmah. Pevačice Billie Eilish, ovi stomaci ličim, može, isti ja. Billie Eilish, bad guy, odlične. Ovu pesmu volim i kad god je čujem u kolima, ja je pojačam da daskinem predstavu, čekaj, možda setim. Bad Girl. Naravno, Billie Eilish. Ona mi je skroz super, ona je totalno u mom fazonu i sviđa mi se. Znam da je ona sad mega popularna. Super mi je ova stvar, da. Bad guy, to je Nataša pevala, to je koleginica. Bolje bad guy. Jo, koliko mi se ovo uklapa u životni koncert. Samo se nadam da se neće mnogo drogirati, to baš bi bila greota. I mnogo su mi cool njeni spotovi. Jedno ona mi je cool, ali kad pomislim da ima, 17 godina. Ispratila sam, čim sam je prvi put i čula i videla. Nije mi ona baš jasna bila u startu, moram da priznam. Odmah mi je privukla pažnju. Strava mi je ona bili, zato što je i ona, mislim, strava mi je svako ko je inovativana. Ona sa njenim burazerom, to što radi sad je the shit. Šta misliš o tome kako porodica jedna stvara muziku? To mi je baš čudno. To baš ne znam kako bi ja sa svojim burazerom to radio. Znaš, da neko ko ti je tu kao ceo život i još moraš da blejiš i dalje s njim. Izvini, Ivane. Malo i dosadno, verovatno bi njoj bilo zanimljivije da izađe iz kuće i da radi s nekim novim ljudima, ali ako je mogla da napravi ovakav uspeh sa kućnom radinošću, onda svaka čast. Ja, ovo je, on uzeo ono sa novog iPhone-a, jel da? Glavu, pa je to taj fazon neki, aha, vidiš. Ja, kako se zove? Ovo je neka obrada nečega. Jašiš tuđu slavu, momče. Ali keep on bomb down. Obožavala sam ovu stvar 90. A ne, bukvalno sam mislio da je Opa Gangnam Style,
znači u trenutku. A, znam šta je. Ja, bože. Daddy Yankee, oh my god. Ko je sranje? Ugasi. To, mogu da ugasim, do jaja. Ne mogu ga. 20 godina je na sceni, ništa. Mislim, znam ovo, ali ne znam. Mislim, kao ovu špansku, ovo nemam pojma konkretno ni ko peva, ni kao zove pesma, ali ovo je neka obrada sigurno, znači, možda i nije, ali sigurno jeste. Koliko sam ja provela sati i sati na disko podijumu 90. Đuskovića za Informer, ne bi verovao. Ono, u 3. srednje, otprilike. To su bili Daddy Yankee featuring Snow. A, Daddy Yankee, ja znam. Ne bi ga poznala. Promenio si mi se. Porasla deca. Ne mogu da se setim, ne vredi. Daddy Yankee. Jeste. Sramota, zato što pre puno godina, recimo 10-ak, on je imao dobrih pesama koje su baš bile dancehall. Ova pesma ima 1.200 miliona pregleda na YouTube-u i najgledaniji je spot koji je izašao u 2019. godine. Šta misliš o tom? I jedna epizoda Maša i Medveda ima 3 milijarde pregleda na YouTube-u, tako da to je sve relativno. Ja ne mogu da oprostim to. Ja ovo ne mogu da oprostim. Znači, bukvalno ne mogu da oprostim. Da, pa očekivano mi je, da. Ovakve pesme, što bi ja rekao, idiotske, najbolje prolaze, zato što jednostavno, kad ne znaš razlog, tada imaš i najveći broj pregleda. Jedan antitalenat od repera, jako loše za bubne opne. Očajan lik, jedan od antipatičnijih. Možda i oni, ko peva Gasolinu? Jel' ona Gasolini? Jo, bože, Gasolina je najgore pesma svih vremena.